Tigar Tires je, da kažem, žila kucavica, odnosno to je srž opstanka ovog grada, prosperiteta naših porodica i znate da je u verižnom sistemu, da je u Tigar Tiresu i u Tigru AD na delu verižni sistem koji traje neprekidno. Pa mi imamo te saobraćajne gužve koje su u ranim jutarnjim časovima, u 14 časova, odnosno u večernjim časovima, da se veliki broj automobila, bicikala, dvotočkaša sliva ka Tigar Tiresu. Tigar Tires je dosta učinio na rasterećenju u ovoj saobraćajnici koja vodi ulicom Nikola Pašića, pa je napravio i razne i druge ulaze u fabriku, da se u fabriku ulaze sa različitih strana. Ja mislim da će o tome pričati danas izvestilac iz kompanije Tigar Tires, a u jednom nekom proteklom periodu, 2013. godine, Tigar Tires finansirao uređenje raskrsnice kod gimnazije, tamo je ugrađen semafor, ali u Pirotu nedostaje još dosta tih rešenja, da li će to biti semafor i kružni tokovi, ali mora se na neki način da se utiče na to, izgradnje parkinga i drugih tih infrastrukturnih objekata, da bi bezbednost bila na nivou. O tome će biti reči na ovoj sednici. Ovo je predlog Unije poslodavaca.